Sporazima Supreme Nexus ovde, nova sezona, nove avanture, novi talon, jel tako? Tako je. Zašto ima jedan cooldown, jedna sekundu down od skakanja i neću da skačem, uzet ću ovaj Q. Mada mi to nije pametno, možda trebao sam duplo V uzeti. Ajde, nema veze, prvi level ću preživjeti. Ajde ovako ću startovati, pošto mi preporučuje, ajde okej. Okay. Uzeo sam ovaj skin, iskreno primetio sam koliko su talonu očajni skinu, pozdrav iz Majeva. Ladno ima naših i na PBL, brate. Jako su mu loši skinovi, pogotovo oni splash artovi su očajni. Talonu treba malčice mehanike, tako da ne znam, ovde je veliki ping, pa ono, nema pojma. Da možda uradi nešto, ne može dok nema mete. Šta pravi veći damage? Ovo je super kad priđeš, pa ono, trš pa critical, ali... Ajme promijel, možda skoči, ne može. I ovo... A stealth invisible, sad lepo kaže koji je stealth u pitanju, da mu je da li je kamuflaža ili stealth. To je cool skoro, sad bi trebao malo da pritvorim. Ovaj, terasu kad pritvorim, bude mi, o, dve sam vodu negdje izneo, nisam, vamo mi je ladno, vrati, da sam izdavio. Moron, da mi je ovo da neka matora, nije, vele, današnja. Da streamuješ, da dođem da gledam, ne, streamujem PB, vidi da mi je hero, ja tišao, šta radiš ti? Ne mogu da streamujem PB, jako je ogroman ping, gori od ovog ovdje. Jedno sam provalio, ali čekaj kad ona priđe pa onda izveknem critical. Udavit ću se, nekako mi je voda nezgodno otišla. Ne možeš vrati, ja udaram critical, jesi blesava. Neće se tući sa mnom, ti znaš šta sam ja. Kakav sam lud, kakav sam jak, kakav sam, juuu, juuu, može mini da krituje, može, to, to, headphone users rip, kakav sam lud, imamo i parkour ako ne krenu da nas gankuju, to, to, bi mogu ja da gankujem, nije niko pušao, šta je to, možda ovdje dole, a? A probam, ju kako mi se sviđa ovo, brate, ludo je, mada ona ne zna što posao što ja radim. Jel možda parkuriš, a? Ja nisam... To, Max, a sam usro, majko. To, Džano, to, Jano, to, mačkice, mačkice moja ljubavi moja, to, to lepa, to, nafidaj me, to, ja ću te izneti na svojim plećima. Evo da mi ređuje. Neće puno. To, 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 kakav sam lud, gle, kako je dobro su radili Talona, još ljudi hejtuju, brate, mada ne sjećam da su hejtali Talona. Gdje su mi čizmice? Mi treba još nešto poušeno, ne treba, ali možda se upgrade-uje. Ovaj corruption, puno para treba. To, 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 kako je lud, brate. Mada me Džana spasla, umro bi onaj lik bio jači, ja sam imao manje mane. I neko sam krši engage-oval, ono. Znači, ovo treba samo critical koristiti, jedino baš kad ima malo health-a počne mu se približiti. Aha, kad ubije, dobijem 23 health-a i refunduje cooldown. Dobre. Ovo je već level 4, mada i ja sam. Samo treba način da ju priđem i da udarim critical, to je to, ako ona sama priđe, poduvala ga je. Da, mali cooldown kad udari miniona, mogao bi opet da parkurišem. Ja, parkurisao sam već jednom.
Dobro, ajde imam dva poušana, može se na healom dovoljno. Ove me zezno, ali sada su isto nešto izmenili i radi skroz drugačije, nisam siguran kako. Ovo je, a ima više healta, ako dobije 6. level bit će sranje. Zato što ne mogu da parkurišem. Jako ima veliki ping, izvini, ne znam šta je, udara mini, ona neće da ga udari, brate. Ne, ne, mislio sam da je... Usro sam sve, gotovo je kraj, rip. Ja, kako sam zasra, brate. A bio sam jači. A bio sam žešći. Da li kupim ovo govno kad skoči na mene? Da imam channels, granta spell shield and block snack enemy ability. Da, nije mi nešto pretrano dobar. Ovo mi je dobar kad parkurišem, ovo mi je kod da bolje. Za neki start. Ubio je ovaj, šteta što nisam dobio. Ajde prvom sad da parkurišem, a? Malo kroz zidove ovo, ne možeš ovo da preskočiš? A vi koliki je range na obrati, da li možeš ladno toliko da skoči? A može, mora priđe. Ovo troši puno mane, ne? Ovo mi baš treba. Mali su mi kritikali i dalje, treba mi puno tak damage-a. Ovo sam možda u pogrešnoj strani upalio lightning. Rengar ide vam. Ovo je 6. level, mada i jas. Ovo ima mali poke. Mislim da je sad jač. Osim ako ja ne aktiviram ulti odmah isto krenu. Cover range ima, ne, veliki. O, otišla je na pogrešnu stranu, možda sam treba čekati. Ali bi ubio definitivno, jači sam i dalje. Veći sam baje od nje. Mogu bi možda parkurišem, a? Možda da ne ispucavam ove zidove, neću imat kako da pobegnem. A, vid njega. Uuu, kako su me zajebali, brati. Ili on dobio 6 umeđu vremenu? Jeste, ja nisam imao ulti. Šteta. Pukao sam svu svoju prednost. Toliko sam se bio obrdao i sad sam sve zasao, brati. Ali imam veliki ping, jako se osjeti, ali baš jako. Ja nisam neki lik koji voli da kuka na ping, ali baš se osjeti. Ali jako je zanimljiv hero, iskreno, baš uživa, majke mi. Odavno nisam ovako uživao. Od kad je izašao onaj Kindred na PB serveru, majke mi, baš je zanimljiva. Super mu je kit, samo još malo cooldownovi da su manji, ali to se sredi itemima, realno ovo mi daje koliko 10. Možda kupim ovo, to će mi dati još 20, to je to, brate, cepam možda i ovaj item. Hidru, a? Biće dobra hidrica kad uletimo neko. Možda i trebalo, ne znam, duplo V da maksuje, nisam siguran još, ali ono probat ću. Jako kasni Q, na primjer, ja ne znam da li on ima delay, ne bi trebalo, ali ja kliknem, i on tek posle, ne znam, sekund, brate, izbaci, što je ogromno, brate, ogromno. Evo me, stižem, brate. On je dva put skočio preko istog zida, ne znaš? Dobre, prekinu se ga. I to kao li ima neki novi spell, nešto što odskače. Stižem. Skoči, Jođo! Bravo. I što ovih ima sad 6. Mane mi fali opet.
Ako Vayne baci u zid, mislim da možemo da radimo to ljudski. Vayne, Vayne! To Vayne, to! Ja ću još dodatno zaskočiti ovu, da ne znam koliko će mi to biti pametno, mislim da neće. Nema potrebe. Ko ovo aktivirao? A, dobro je moje, uf, uf. Već sam se malo pišno ugaći. Rengar, no R, dobro je. Ovo sam lijepo odradio, ovo sam baš lijepo odradio. Imaću sad za ovaj item i onda ćemo kupiti čizmice. Čizmice bi možda volio čak i ove da uzem i da ne razmišljam više o cooldown reduction. Mada ne znam koliko mi je bolje attack speed. Ne treba mi puno attack speeda definitivno na talonu jer mislim nema šta puno da udara, udarit će jednom, dva puta i to je to. Mislim da mi je hidra potrebnija. Ono kad dođem pa kao dodatan udarac ovo, ono imalo me na heale. Mi su uzeli zmaje, šteta. Možda sam ja trebao džungleru da pomognem, ima kaz x damage-a da ga rokne. Baš mi se sviđa, brate, baš je zanimljiv. Svi izaći se i vama, verujte mi. Možda je čak i malo OP, brate. Pogotovo early game za nekog koje je mili. Kao na primjer Akali. I baš je veliki counter on za mili heroje. A da počistimo ovo ponu. Tako je, tako je, tako je, ovaj put sam sačekao, ovaj put sam sačekao. SN je naučio lekciju. Ne, ne, ne. No please, no, no please, no please! Dobro je. Uf, ovo me healo, dobro, ovo me spaslo. Moram da kupimo neko rapšu. Šta što ovo nije neki leap preko... Ne, za da mogu i u lane-u da skočim, ne samo preko zida. Vidimo sam i ovo sranje, lajnik ostane tu. Šta sljedeće uzeti, majko? Možda ovo malo, da ne budem toliko squishy, realno. Imam damage, nafido sam se, okej, sad malo bolje razmislim. Da prvom da odem negdje ovim. Jako misliš da ćeš jako brzo protrčati džunglu, ali nećeš, on samo skoči preko zida i to je to, ne ide ništa brže, tako da... Okej, za roam, zato što izleti iz neke nepredvidive lokacije, ali sem toga... Skočit ću ja na nju, brate, i to je to. Vratila se na nju. Ali ona voli da se kurči, ja ne znam što. Ovo je moja džana, dobro. Odno skače i od zidi, evo. Kad bi ona bacila ulti malo da me nahile. Ali ovo dobro da ja, brate, da pobegnem, ju kako je dobro. Tako sam imao i ovaj moment speed, ali sam zagovorio da ga upalim. Nisam ja uzao nijedno ubistvo, nisam, ali uzeli smo 2 za 3, tako da ovaj turret je pao da ne mogu ništa. Ubili mi me. Pogotovo Zed, možda čak ima i ulti. Ne mogu da kajtujem sa 200, istina brate, Vayne baš i krš, ali dobro igra lik, jedna od boljih Vayne koje sam vidio u zadnjih 100 godina brate. Nije negativan ono u startu. Treba bi mi blue buff, mada su oni ladno uzeli pre kulu nego mi ovo. Treba bi ja malo više da roamujem, baš loše udaram kulu. Ovo je njihov aktivirao, jeste. Kao idu na mene, ne brini imam ja ove zidove, brate. Tu su, samo ne mogu da bacim ward, garant. Da, evo ga.
Jebi ga, brate, nemate nikakvog osjećaja za feeling. Da li ga je izudaralo? Nije. Ladno. Mogu sam da uletim, ali ne znam da li bilo pametno. Ouhuhu, jeste, ja ne mogu toliko baš sad, izvini. How do I use new ult? Don't Q. Da li mogu nešto? Nisam siguran. Dva vorde su bacili care. Da, ovaj žut, kao. Uskoro ću moći, ja? Ovo još nije srušeno. Ja sam jači od ovog lika, brate, 100%. Više ovo ima lep slow, samo kratko traje. Ne bi ovdje mogao više ništa. Žiraj ga. Mogu parkour ovo ono. Aaaa, ladno, nisam mogu da skoči preko. Ja ne znam ko je koga ubio, 3 za 3, a bit će ovo, odvaj će uspjeti. I kako skače lik, šteta, Džana je trebala se odalje. Kako zbunjujuće, vrate, nikad ne znaš šta od koga da očekuješ. Jako će biti zeznuto na početku sezone 7 i u presezoni nećete moći ništa se naviknete, ono, skroz je čudno, brate. Loving Assassin Rework, jeste, stvarno je do jaja. Ne znam da li su Vayne dirali, ali ona nije Assassin, mislim da nisu. Inače, na PBL-u je u zadnjih, ne znam, 3 nedelji izašla toliko promjena da čak nije ovaj sam uspio da povatam sve. Ne znam ni koje heroje su dirali, ni koje nisu, ni... Baš je čudo nekako. Lando može, a nije bio ceo krug. A viš pola kao ne mogu, pola mogu. Ajde udarimo ovo, ajde. A pa on je tu, sad će da ga udara, dok mi izađe. Bravo. A izvuci ga malo. Oni imaju varu tamo. Da ja ispar... O, puno ih je više. Vide nas, vart. Buba split pušu, ajde možda možda, što da radim. Možda mu spori basic atako i mislim da mu je smanjio dodatno, ipak mu treba nekog atak speeda. Ova kula je pala napokon. Može, aaa! Ja mislim da sam rekao nešto da ono se nešto blinkuje, ovo ono, nisam primetio kad baca V. Možda kad baci ulti. Nemoj da se zezamo Alistara, nešto sam ja čuo da su kao menjali Alistara, ali Alistar čini mi se dosta isti. Nemo tanka, to nam je problem jednog. Oni imaju Alistara, onako dosta ga je teško biti. E, rođe zajeba se. Ode mana, brate, morat ću da uzem blue. Stojiš na vardu, stojiš na vardu, vard, vard, vard. Vard! Ovi crit damage nije toliko velika.
A, nisam mogao da skočim, jesam ja imao triple kill, ko ima triple kill? Ma ja 100%, brate. Gde piše? Jesam, ja sam imao. Lada sam mogao da pobegnem, ali me uvotio u stan i nisam mogao da skočim preko. A mogao sam ja da aktiviram umeđu vremenu, ali ne znam kog mi pomogao. Izdali ovaj loot, brate. Jesam nešto ga menjali, vidi ima nešto 4, brate. Kažu baš je loot novi Alistar, nisam ispratio šta stačno radili na njemu. Toliko promjena ima, nema sile, brate. Ja ću cijele nedelje izbacivati klipove za LOL. Da li ćemo uspjeti da skontamo šta se sve izmenilo, nemam pojma. Gle bi zmaja da uzimam. Zezno, to je jako što nema tanka, više ovaj nam je sad majku počastio malo. Ja bi ovo mogu da izletim kao nešto sa strane, ovo ono. Mogu bi da upalim ovo strane. A, brate, nemoj se tući tamo. Ne vredi. Rip. Baš moj loš. Što da rade ova govna? Je li ima ona biljka? Na rib zmaj. Ovo je drugi. Koči cigo! A što se bode. Ovaj može da leti baš. Vidio na ga tuče. Ako ga oslovo, ja ću leteti bolim. Ubiće ga, dobre. Ajde, ubijte ga, nemojte me zajebavati. Ou, Alistar ako ubiju, to će biti. Ou, kraljevski, sad rokaj mi. Šta bi mogao, šta bi mogao. Mogao bi za njih da uletim. A ne bi nema ko da tankuje kulu, ne vredi. Šta si to uradio, brate? Možda bi trebalo nekom da pobegne. Ili stiže Alistar, stiže bešte. Evo ga, Alistar i... Ne znam, ne razmišljaju, brate, to je to, izgubit ćemo, ne vredi. Ne mogu ja da ubijem njih, toliko oni više za single tarek, ne, za target nego što je za teamfight, tako da. Ljudi da rade baron. Au, imamo i ovaj. Control ward. Ovog se zajebo. Ovog sam isto zajebao, sam ovdje sa flashom, ili ima još nekog da zajebam, nema. Ko mi izleti rango pod uvosljenje. Kako ih ubijaš sad? Alistar i rango, brate, ne me zajebao. Ništa opet nećemo raditi. Ja sam čak jači od njega, brate, ali možda ne toliko. Ima Infinity Edge. To!
Onda ne možemo ništa to. Ajde imat na top. Daj, Džano, gde štit, brate, vidi, nik utulili smo ubili, sranje. Ne znam da mi udarala kula, jest. Malo sam se okurčio, ali ajde, nije bitno. A ovo nisam nikad upgradeo. Da mi vredi. Da li bacam koliko para za ovo? 350, ajde, nek ide život. Da li kupim ovo ili... Šta kupiti sad, brate? Ovo sranje, a? Ili možda ovo? Ali mora da se čene ovo 10 sekundi i onda ulećeš u fight, brate. Treba da se pripremi, nije baš toliko korisno za kombat. Mislim, lepo je, ali ono... Da li uzeti ovo sranje ili neko helta ili ovo? Ne znam, nisam pametan. Neću uzeti ništa, sačekat ću. Idem po red buff, realno. Može skočiti preko tureta? Može, lagano. Ljudu damage-a crit, lepo. Alistara moramo sami svi onako da ubijemo. Ovo puno ih je, brate. Aaaa, nisam mogao da se udaljim, da skočim, ovi moji su pobegli, vrata, ja uletao sa ultijom. Eto. Treba neki defensive item da uzmem, neko health-a, nešto, brate, brzo umirem, ali ne znam kako da se izvučem. Ili imam AP ili AD damage, imam jer okaju. Ne pokazuje ovo ništa, ovo govno pokvareno i dalje. Treba nešto, brate, ne uzmem ovo govno, a? Ne znam ni koliko bi mi pomoglo opet, nisam pametan, koji defanzivan item uzeti. Ovo štiti samo jednog spela. Tako da mi jedan spel ne bi značio ništa, možda ovo da uzem. Jebi ga, ja mogu jednog ubiti uvek, ali to što ja ubijem jednog ništa ne znači protiv Alistara. Morat ću čekati kad znam da moji ulete, tako da Infernal Drake. Alistar im je mrtav 30 sekundi, tako da ako vidim jednog, možda mogu i da ga ubijem. Ne znam da li je pametno da uletim ovdje. Aaaa, me da nisam ga ignajtovo, daj, stisnuo sam! Da li lag, brate, šta je, stikunem se, stisnuo sam ignajt, brate. Ali aj, dobro, nije ni bitno, ovo se već odužilo previše, brate, 30 minuta igramo, nema niko šanse za pobedu, osim ako i ne dobije neki teamfight, ali ja sam ispog glupa ovdje, nisam ga ignajtovo. I da otključam giant, ne, onaj golden chest. Ali zanimljiv za igru, samo da ping nije ovolik i jako je frustrirajuće kad kliknete na Q i on čeka sekund, brate, da baci. This game too hard. Samo nemamo tanka, brate, svi griva sasine, pa zbog toga. Inače, da je talon mida, da imamo na topu nekog tanka, bilo bi nam opuštencija. Čekajte mene, moram napisati wait for me. Wait for me. Inače, ultimo je sad jako bolji. Mnogo je bolje odgovara i znači, kad staneš iza nekog, pogađaš ga, nema boga, brate. Pre, ono, baš si morao ono pogađi ga s pola, brate, napriš ništa ne miža, tako da. Mnogo je bolje. Ono su bili ali stara brate. Nećemo mi stići na mnogo.
Dobro, ovo sam ulti bacio, usralo me. Ja ne bi Zeda vio, ja bi turret vio. Ajmo inhibitor rođo. A šta me biješ turete? Ovaj ispucao šta je imao, sam možda ga duva. Ne, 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 da, znao sam, nisam vidio gde, ja. Moraju senku tu nekako malo jasnije staviti, baš je vidio četirna što ima. Četir basic, a šta sad, sad je poludeo kao. Ništa je odgovorno. Srušili smo inhibitor, dobra, ajde. Ladno me senka ubila, brate, vratio se lik po mene. To je blue, ako ga ne uzme bub, ali uzet će ga. Nisam vidio šta su bubi radili, brate. Ne vidim uopšte kako igra lik. Ne znam, deluj mi. Evo, prodam ovo govno, ovaj krš. Kupim sve ovaj item, a? Koliko je ovo? Se proda. 200. Ajmo kupit sve ovo. Ja, bubo, drž se, bubo, drž se. U, beži, bubo, beži, bubo. Beži, bubo. Bubo, bubice, beži, bubice, nemoj biti luda, bubice! Sad će neko doći po bubu. Tam je red buff, a? Jako je dobar ulti, jako odgovara brzo, znači ono... Cim ste istnete nevidljivi ste, znači to je to, tako da se možete vrlo lako izvući iz govana. Skroz je dobar, uletim, bacim ulti, imam escape. Skroz, skroz je dobar. Samo što ga više koristim za damage, tako da. Skoči rođo! Ne, skače. Neće se skoči, mater mu njegov. Ne vredi. Mogu sam čak i ovi četvore, ih je gotovo. Deathmark, 1000 damage. Moram neki defanzivan uzeti iteme. Samo šta, uzem ovo govno, a? We must pick off Alistar, moramo, brate, ne vredi. Ode run ba. Ja mogu njih trojice, pa ne mogu baš. Jo, velike greške se prave, ali jako je zeznuto skočiti preko zida, bukvalno bilo koju drugu, on ne skače odmah, već baš mora da priđe zidu mrtvom, znači mora da se nasloni na njega. A ja kliknem ranije i onda umeđu vremenu klikćem desni klika, ajde, ajde. Teram ga, on prekine tu komandu. Treba se navići na to malo, treba malo navikavanja, nini ono, uzet ćete talona, bit ćete najbolji igrač na svijetu. Treba malo. Aj neki slovne. Ajmo barona, baron, baron. Ova kurva, tu. Nema, ko je smiter best? Best smiter EU. Top, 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 trebao bi top, idemo. On zmaja realno. Kad bi zmaja uzeli, to bi bilo baš fullovski. Da li su oni uzeli? Gdje si skočio? Aaaa! Nisu trebali doleći ovdje.
Ne bi ja to ubio tuko više, brate, nemoj. Loš smo se tukli ovde, brate, baš loše. 3 za 3, krš. Sve malo se nahilujem. Koliko vas ima? Da li ovaj backdooru je? Odano mi slušim ti biti. Da ga ja nisam vidio. Da se vratim, duzim, ajde. Zed je mrtav, ali stari glavni. Polako, lakše bubo, lakše bubo! Bubo, nemoj bubo! Ava bubo i vodi u smrt uvijek. Ja sam da ga iznenadio, neko sad još bubo. De. A me distrolova lik. Dobro, ajme ja imam krš minijona, to je to. Minioni će srediti, ako što. Da se ne vrati neko. 3 sekunde akali, begajmo. Nema više minjena, nema. O, trebali bi neki drugi lane, idemo. Switch lane now. The hunt is on. Au, ladno. Samo good nego napredim dodatno moj build, ovo mi se baš ne sviđa što su čizme uništili. I need to kill Rengar, žilova buba. Da, ovaj Vayne je ladno naš, brate. Naš igrač, Vayne igrač i još dobar igrač, ne mogu da verujem. Iako je 8-9, dobar je, brate, uopšte nije loš lik. Igra bolje od ove bube, iako bube ima bolje rezultat. Rezultat je samo prividan. Prividno merilo igre. Svi tu jesmo. Sad ako nekog namatamo, bit će vrh, samo što nas vide sve. Go bot, please. Go bot, please, don't go mid. Please, please. Kako sam mu ga stero i utero i satero i čekao sam ga fino, cooldownove znam da nema i onda će ispucati sve u 2 sekunde, a ja lepo moj ultić tup, pa ti momčino baci sve kad ne znaš di sam. Ajde sad. Ja bi se mogao nahilovati nekako, mogu zbog minijena. Jen je mrtav, ako nam iskoče tvrđolica ne izbi dobro. I ova džanica ne može. U, imam ulti, mali, kuda vam, brate? Ne znaš što će. Mi idu, ček da vardujem, brte, brt. To ide vas, troje na red. Parkur! Jej.
Jebi ga, džanice, napali su nas. Cigani. Ovi moji stoće nam idu. What the f are you doing with bro? Jer napišite bro, onda se ne juti. To je to, rip. Ladno zmaja dobijaju sad, brate. Nismo mogli u glupnim trenutku izgubiti. Imam 2000 golda, ne znam kako da ih potrošim. Nikad ne znam da li je vredno menjati čizme za onaj... Kako se zove... Jesse. Da li moguće da se toliko jefti? Za Phantom Dancer. Ajde, recimo da jeste. Mada neću imati za cel. Ladno, brate. Don't fight Elder True Strong. Oh, kako smo usrali, mati mila. Ja sam 29. Kako? Imaju dva infernala. An extra region. Sad će Baron na teti da radi 100%. A su jaki sad ko ludaci. Sad će biti jebeno jako. Nema, pobedit će, imaju tanka late game. Znači, nema boga, brate. Ako ovo izgubi, onda su retardi teški. Plus imaju dosta prilično nafidanih likova. Što radite? Što ulećete na njega kad ja bežim? Ovo im je jedan talon ove, brate, uradio. Ode Baron, gotovo je. Rip, gotovi smo, nema. Uzeli su zmaja, sad su jači mnogo, ne možemo im ništa, uzeti će i Barona i to je to. Jedino da ih navučemo nekako po ture te strane. Odno ne rade Barona. Ovaj opet je, split push. Koči! Ne mogu ništa. Nema, to je to, izgubili smo. Jednostavno imaju tanka. Ode se na healan. Pokušao sam da odbranim, brate, ali ne moš ubiti toliko. Nema toliko vremena, ovaj Alistar baca sve levo desno. Moram da uzem ovaj item, vredi mi. Da li nemam za njega? Ma imam 100% desi. Evo ga. Branim se pa ono. Aj pokušat ćemo, nije još izgubljeno sve. Možda skoči preko ovoga! Ili ima još neko tu? EJS! EJS me sprdaš, brate! Šta sam ja uradio, šta su oni uradili? Kako, šta? Gdje ja što imam bounty na sebi, brate? Baron, a? Ja ne bi, brate, Barona. Malo nas imam, malo healtha, nema tanka. A što ovaj sad pušuje top, kreten? Jel ima malo nešto healtha ili? Majko Isu, ljudi idioti. Možda smo mogli da završim. Ko Janna tankuje. Možda završio, može. Ladno je preživeo mater mu njegovu. Vidi bubu šta radi. Hit Nexus.
A, majku mu, baš je očajan lik, krši je, brate, krši na teško, on čisti minione. Da je on bio tu, pobedili bi. Nisam kupio potion, to sam zaboravio. Jo, sad jedino neki black door, ovo ono, ne znam koliko ja mogu da naprim damage-a, brate. A, oko teško. Da li možda trebalo da ne udaram Rengara, nego oni su mene brzo brstovali, ja sam upalio ulti, ali sam umro dok sam bio ultio neki, ja ovaj skill bio. Može brate, možeš njega ubiti, možeš njega. A da ne znam što on traži. Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, ispucao je sve, sad nema ništa, Vayne može, može, Vayne može, može, može Vayne polako, samo mireno, to, condemn, condemn, to, to Vayne, lutko, to, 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 to. Tako ide, potion. All mid, all mid. 5 hits, Nexus, done. They have Baron, koji mi je ve mater? Backdoor ka. Ali opet Zed nije nešto dećeo. Opet ka nije tu, majko mu njegovo. Šta radili? Moramo se paziti. Moramo nekako da navučemo jednog. Videli su bubu. Yes, aj, može Zed se vratio. Jo, kako kidanje živaca, kao da igram promociju za Diamond, brate, gledaj jo. Jo, koliko, 48 minuta se smaramo, ju. Koji se, brate? Dobra, ne uguraju. Ova se rekolovala. Sad se malo se usrali oni. Znaju, ako jednu grešku napravi, mi možemo da dobijemo. Tako da. Vredi, dok je tu Alistar ništa. Da čekamo ovde. Zed će pokušati da backdooruje i onda ga treba navati neko. I'm ready. Sada imaju barona realno pušovać. Ne znam kog treba prvog da ubijem, brate, svi su jaki kog uzim. Au, ovaj pa Alisko, nima. Zašto nisam skočio, ne znam koji djel. Šta ništa mi ne radi, za Boga! Ništa mi nije radilo, brate, šta, kakav ping! To ću da stanem iza lika i aktiviram ulti, brate, i posle stane ispred njega. Ja nisam fokusirao, ali stane, ne znam o čemu priča. Ali pošteno su pobedili, imaju tanka, brate, ali jako, jako krši igrati ovde, ozbiljno. Htjeli smo preti na 25. minuto, brate. Znači, to smo se trudili ovoliko. VP, guys. Cross team chat disabled. Šta, ove opcije mrtve. Hoću da im kažem VP, više ne mogu reći ni VP. Ali kaj je usro, realno, mogli smo pobediti onda samo da je došao mid. I sad kao tu piše nešto autizam, ovo, ono, lik je idio teški. Uglavnom su najgori likovi, najgori na chatu, znači, to je nepisano pravilo. Mada bila je zanimljiva partija. Quick survey, aha, da pomognem da se, evo, radit ćemo zajedno anketu. Following the addition to the jungle, he have added too much clutter. Šta je clutter? Strongly disagree. To je to. Jesi snimao ili streamao? Snimao. Koja ovaj, ovo je Vayne, jel? Ovog ću reportovati, lik iza PB nisi konju. Vayne je bio dobar, da će i ono. Ja, Flidžana je bila dobra. I ovaj Hirangar je bio dobar. Friendly.
Talon, vrh vrhova, vrh, pokidali su sa njim, znači baš su boli, baš. Samo da to, na to skakanje preko zidova ide malčice brže. Mada ovo je verovatno zbog laga meni delovalo, kao večnost, ali ajde, ostavit ćemo na tome. 50 minuta video, ne znam ko je izdržao ovo da gleda, ali zanimljivo je jako.